Već neko duže vreme nas zastrašuju pričom o tome kako je sunce štetno, a zapravo u imunologiji umereno sunčanje je izuzetno korisno. Naime, radi se o tome da usled umerenog izlaganja suncu naš organizam sintetiše D-vitamin. D-vitamin je veoma bitan za funkciju imunog sistema. Ranije se smatralo da je on neophodan za lečenje određene bolesti koja se naziva rahitis. Rahitis se prvi put prepoznaje kao oboljenje početkom 20. veka sa razvojem industrijalizacije, kada su ljudi radili u fabrikama i po ceo dan bili unutar prostorija, te iz tog razloga nisu boravili na sunčevoj svetlosti. Tada je primećeno da se kod odraslih ljudi, ali i kod dece javljaju različiti deformiteti na kičmi, stopalima, glavi i to oboljenje nazvano je rahitis. Kasnije, od tada je i uvedena nadoknada D-vitamina u lečenje te bolesti, i doktori su i savetovali sunčanje i izlaganje i male dece i odraslih ljudima suncu kako bi se oboljenje izbeglo. Kasnije razvojem nauke i razvojem medicine D-vitamin je dobio zaista novi značaj. Shvatilo se da ima zaista velike uloge u funkcionisanju skoro svih organskih sistema. D-vitamin je izuzetno značajan za imunni sistem jer u stvari u svojoj strukturi to i nije vitamin nego je hormon. On ima steroidno jezgro koje je u stvari jedan od najbitnijih antiinflamatornih supstanci u organizmu. Kada govorimo o D-vitaminu, njega možemo veoma malo da unesemo putem hrane. U hrani ga praktično i nema. Ima ga u nekim pečurkama koje su sušene na suncu, u nekoj vrsti ribe, to su losos, skuša i haringa, i to je to. Da bismo imali dovoljno D-vitamina, neophodno je da našu kožu izložimo suncu. Kad god smo razmišljali o sunčanju, govorili smo da je sunčanje štetno, ali sunčanje koje bi bilo u trajanju od 15 minuta, nekoliko puta nedeljno, bi našem organizmu donelo velike benefite u smislu sinteze dovoljne količine D-vitamina. Takođe, sunčanje treba da bude bez zaštitnih faktora u trajanju tih 15 minuta, jer zaštitni faktori skoro potpuno blokiraju mogućnost nastanka D-vitamina u našoj koži. Što se tiče D-vitamina, pored hrane i sunčanja, moguće je da uvedemo i suplementaciju. Naime, u našoj državi propisano je da se svakom detetu po rođenju nadoknađuje D-vitamin, a u novije vreme, a pogotovo kod ljudi koji imaju probleme sa hroničnim upalnim procesima, D-vitamin se suplementira i kod odraslih. Doze D-vitamina koji se suplementira zavise od godišnjeg doba, ali u zimskim mesecima naš organizam nema sposobnost da sintetiše D-vitamin, te je neophodno nadoknađivati putem suplemenata.